Veliki pozdrav svim ljudi, ja sam Čajks i dobrodošli danas u novi klip. Kao što možete vidjeti, vratio sam se na YouTube posle fucking 2 mjeseca, ali nema veze. Samo sam htio da kažem u ovoj epizodi, kako već hoćete, nisam nešto imao na umu da smislim neki specijalni sad, da snimim neki gameplay vama i to. Nego sam samo odlučio da ovdje se javim, da nisam prestao da snimam, nego da sam tu. I tako da, vratio sam se na YouTube. Očekujte sada, izbacit ću posle ovog klipa isto još jedan video, tako da očekujte neki gameplay sada uskoro. I samo da kažem da nastavljamo naravno sa snimanjem, za neke koji su mislili da sam prestao, naravno da nisam. Tako da, eto, samo sam to htio da vam kažem u ovoj epizodi. Imalo je dosta komentara, što sam htio da vam, još nešto što sam htio da kažem, znači zaboravio sam više, ne znam da pričam, zaboravio sam više kako to se funkcioniše. Što sam htio još da vam kažem u ovoj epizodi jeste da bilo je dosta komentara isto igrice koje ćemo da snijemo. Planirao sam isto da igram sada Assassin's Creed Valhalla kad bude izašao, ali to ima mnogo toga. Tako da pišite mi sad u komentaru, pošto sam izgubio neku, kako da vam objasnim, neki taj, ne više ideja, izgubio sam ideju koju igricu da snijemo. Napišite mi u komentarima koji bi serijal volili igrice vi da vidite da snijemo zajedno, koji bi se meni i vama svideo. Ja ću naravno vaše predloge sve pogledati i odgovorit ću vam na komentare. Tako da, eto, napišite šta bi želeli da igramo, da li biste želeli možda da igramo neku ovako kao survival igru, ili biste želeli da igramo neku horror igricu, ili biste možda htjeli, bilo šta napišite. Tako da, eto, da, to sam htio da vam kažem u ovom epizodi. Znam da je bio jako kratak video, ali samo sam htio da se javim, znači da sam se vratio, da ću sad od buduće biti sve više i više aktivan, znači snimat ću vjerojatno svakih dan ili otprilike možda u dan ili 2 dnima da snimam. Znači ne znam da li ćemo snimati sada daily ili ćemo snimati jednom znači snimat ću po 2 klipa u 1 ili 2 dana. Tako da, eto, samo sam to htio da vam kažem. I da, ništa, budite mi pozdravljeni, budite mi dobri i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!